ovom projektu, kao i u prethodnim projektima, je učešće 15% grada Pirota. To je vrednost koji je procentualno učešće od ukupnog vrednosti projekta, ne računajući ovaj dodatni deo koji je maločas gradonačelnik pomenuo, a tiče se znači druge faze radova u kome ćemo raditi okruženje, znači behaton, popločavanje, rasvetu i ogradu. To su ona sredstva koje je grad Pirot dodao. Ja ću vas podsjetiti da je ovo, mislim, 20. projekat koji realizujemo u okviru Interekipa programa prekogranične saradnje. Partner na ovom projektu je opština Montana iz Bugarske. Oni isto rade jedan sličan teren, doduše manjeg obima i manje vrednosti, ali zaista, kao što smo i pomenuli, ovo je projekat koji je dugo najavljivan, projekat koji je željen iz realne potrebe lokalne zajednice da aktiviramo mlade, da prosto se bave sportom, da se bave fudbalom, a i iz potrebe samih klubova da imaju jedan moderan teren što za trening, što za igru. Tako da se zaista radujemo svi ovom projektu. Bilo je dosta peripetija ka realizaciji ovog projekta. Mi smo zaista bili istrajni u tome da dođemo do njega. I eto, danas je to zvanično početak radova. Mi smo izvođača ove nedelje uveli i zvanično u posao. Krećemo i tokom narednih 6 meseci, ukoliko vremenski uslovi to naravno dozvoljavaju, radit ćemo punim tempom i nadam se na proleće da ćemo svečano otvoriti ovaj objekat. Konzorcijum, znači Kubik Trans kao vodeći partner i firma Lastisaro iz Beograda, koji se bavi konkretno, znači, postavljanje veštačke trave. Ovo će biti veštačka trava zaista visokog kvaliteta, zaista smo tragali sa dobrim karakteristikama. Tehnologija se kao i svuda menja, tako je i u proizvodnji veštačke trave. Biće dugo godina garancija, mi smo tražili da to bude 8 godina garancije, da prosto imamo, kada sada radimo ovaj teren, da ga imamo i za buduće generacije, da to bude nešto trajno. Naravno, to se mora i održavati u narednom periodu, ali mislim da će ovaj teren biti i po funkcionalnosti i po kvalitetu jedan od vodećih terena u Srbiji, a možda i u okruženju. Tako da, eto, danas je taj dan kad se sad zaista radujemo ovom početku radova i želimo da sve naravno protekne u najboljem mogućem redu. Mi smo zaista imali dobru saradnju i dobro iskustvo sa našim partnerom Montanom iz Bugarske, a naročito po pitanju sportske infrastrukture, dosta smo uložili iz ovih izvora u sportsku infrastrukturu i nastavit ćemo naravno tim putem, jer zaista koristimo svaku priliku, ukoliko postoji prioritetna osa za finansiranje sporta i mladih, da to zaista i iskoristimo na najbolji mogući način.